Skoro raspisivanje lokalnih izbora u Beogradu otvorilo je mogućnost raspisivanja vanrednih republičkih i parlamentarnih izbora. Predstavnici stranaka koje čine vladajuću koaliciju na republičkom nivou ne očekuju raspisivanje izbora. Izborni rezultati ne bi promenili odnos snaga, ali bi znatno usporili započete reforme i borbu protiv korupcije u zemlji. Izbori kada bi bili u ovom momentu, u ovom trenutku, pokazali bi izuzetno veliku popularnost Srpske napredne stranke i predsednika Aleksandra Vučića i svakako predsednika Republike Srbije Tomislava Nikolića. Međutim, smatramo da bi izbori u ovom momentu na republičkom nivou zaustavili sve reforme i zaustavili bi bar u jednom delu, u jednom vremenskom periodu u borbu protiv kriminala i korupcije. Zašto to kažem? Pa potrebna je priprema za sve izbore, a naročito za republičke izbore. Međutim, ukoliko odnosi u koaliciji budu takvi da je potreba da se ti izbori održe i da se, ukoliko je nemoguće sarađivati sa koalicijskim partnerima, do izbora će svakako doći. Naravno, opet ponavljam, mi ih ne priželjkujemo i u ovom momentu u Republici Srbiji izbori na republičkom nivou nisu potrebni. Nikakvog razloga za to nema, jer mi sa druge strane praktično nemamo opoziciju. Opozicija se, da kažem, svrstala u red kombi stranaka, tako da prosto ne vidim ni jedan jedini razlog da se održe vanredni parlamentarni izbori. Predstavnici opozicije, međutim, vanredne izbore priželjkuju i smatraju da je njihovo raspisivanje obaveza vladajuće koalicije s obzirom na lošu ekonomsku situaciju u kojoj se zemlja nalazi. Normalno da će biti izbora ako samo pogledate budžet Republike Srbije gde imate deficit od 2 milijarde, onda je to ozbiljno pitanje jer tu budžetsku rupu nemaju sa čime da popune, doći će do socijalnih problema i mislim da je zemlja u jednom ozbiljnom problemu, imate broj ljudi koji su nezapošljeni, baš jedna velika brojka i to sve obavezuje postojeću vlast da podhitno raspiše izbora i na kraju krajeva iskoristi ovu popularnost koju trenutno ima. Opozicija uvek očekuje izbore i uvek je spremna za nove izbore. U skladu sa time Demokratska stranka Srbije ih i zagovara i veruje da ovoliki problemi kojima se sada država nalazi ne mogu drugačije da se razreše. Nažalost, prošle godinu i po dana od prethodnih izbora, a sve ono što se na tim izborima dešavalo i sva predizborna obećanja ne da nisu ispunjene, nego se desilo suprotno. Očigledno da se pravi jedna atmosfera i priprema za narednu godinu. U svakom slučaju, koalicija na vlasti, pred svega stranka koja je najveća u toj koaliciji, Srpska napredna stranka, oni imaju najveći kapacitet i osjećaju potrebu da u ovom trenutku treba da, kako se to kaže, politički poentiraju. Mislim da će oni tu mogućnost da iskoriste, jer ovako veliku popularnost koju možemo da vidimo i iz medija i preko rezultata različitih agencija, retko koje je imao poslednjih 10 godina na našoj političkoj sceni. Jel su nam potrebni vanredni? Da li su potrebni ili ne, to je sad pitanje za jednu analizu. Zašto bi sada neko po meni pravio novu vladu, rekonstruisao i te iste ministre dovodi u situaciju da se sutra pitaju da li će oni opet biti ministri u toj vladi? Branislav Jovanović očekuje vanredne parlamentarne izbore u februaru ili martu i kaže da osim kampanje na terenu rade na obnovi članstva. Zajedničko u izjavama predstavnika svih političkih opcija je da će svi spremno dočekati eventualne izbore i optimizam u vezi sa rezultatima.